buenos días, amigos y amigas, tacos de nanas desde Dobro. Mi vizini de malo je haos, ali morala sam da stavljam mašinu i pala je kiša i onda sam morala da stavim ovdje. Što se radi? Dobro, 10 ujutru ili 11, 11 ujutru i ja sam spremna i Oliver je spreman. Pošto idemo na ambasadu da... I ništa, sad čekamo Uki da dođe. Malo smo ovako obučeni, pošto pala je kiša, malo je hladno. Pa ja sad nosim ovo. Ako mi ne treba, lako ću da skinem i to je to. I eto, ljudi, krenemo. I eto, šta kaže tata? Dobro jutro, Uki. Dobro jutro. I dobro jutro! Dobro jutro! Stavili smo kapicu, pošto ima vetar. Nemojte da mislite, molim vas da smo ludi. Mene mnogo boli uvo kad ima vetar, pa verujem... Kao, boli uvo kad ima vetar, ne. Mi smo se vratili, to je bilo, ima dosta sati, od tad mi smo stigli, naručili smo hranu, pošto bili smo na ambasadu 3 sata, manje 3 sata, ajde 2 sata i nešto, i onda čim smo stigli, oni je morala da jede, i mi bukvalno, ajde, trčimo po cijel stan, stavimo stvari, obučimo ga, spremamo, stavio na grudi, znači ludilo, i onda smo rekli da naručimo neku hranu. I ništa, sad oni tu i tamo spava, ja sam došla da spremam kosu, pošto sutra radim, sutra idem da slikam nekoliko kampanje i moram da spremam kosicu, pa sam došla malo da sredim kosu, oprala sam ga i da kuvam. Uki radi neke intervija i mislim da će se vratiti relativno uskoro. Sad je oko 11 ujutru, ustali smo, Uroš je otišao na posao, ja sam ostala kući sa Olijem i uskoro moram i ja da krenem, uskoro, oko 2.30, tako nešto, pošto idem ja da radim. I onda će Uki da ostane sa Oliverom. Idem sad da se slikam, idem da slikam jedna kampanja i da radim neke slike pa sa sebe, sa daily content na Instagram. I to je to, poslije se vraćam kući i u suštini, ljudi, mislim da to je to. I kad savršim slikanje, ići ću verovatno u marketu, samo se nadam da neću da savršim mnogo, mnogo, mnogo kasno. Ali plan mi je da idem u market i u marketu da kupim nekoliko stvari, pošto jede mi se neki recept iz Kube koja je mnogo, mnogo, mnogo dobra. I ništa, ljudi, eto sad, stavila sam mašinu sa Olijev. Bukvalno osjećam se da prvi put kad sam kupila ovaj detergent za bebu, bila sam fazom, pa okej, kupit ću, ali bebe su čiste, bebe ne prljaju ništa. Pardon. Ne znam koliko mašine sam stavila do sad. Do sada od Olivera. Majke mi, kako prljaju. Dobro, u suštini čekam da se probudi, da mu dam da jede i idem ja da se spremim. I zdravo ljudi, evo nas sa Čuljom. Evo, radili smo neke slike i sad smo došli u jedan mjesto koji je baš baš lepo i popijemo kafu. Vidite koliko je slatko! Nekako, ja generalno obožavam kafu, ali nekako kad izgleda toliko lepo, toliko slatko, mene je toliko žao da pijem, ali eto, mora da se popije. I ništa, sad smo na pauzicu. Mnogo je slatko. Sorry. I was talking about what we did, like we were taking pictures and I said that you're really cute. Stvarno slatka. I ništa, sad ćemo da pijemo ova kafica i posle idemo da završimo. Imamo još dva outfita i to je to.
I hello ljudi, kako ste, nadam se sve dobro, do novi dan, novi vlog. Evo ja sam ovdje spreman, sa šminkam se ovdje pošto imam 300 kese ovdje pune šminke i onda se plašim da ako ima nešto prljavo u kameru. Dobro. Plašim se da ako pomarim kese da će da se probudi Oliver i onda snimam ovdje. Taman ovdje ima super svetlo, ima jedan veliko ogledalo, pa mogu i ovdje da se spremim. Idem na koncert, idem na Aleksandru Prijović. Mnogo se radujem, ja nju obožavam. Idem sa Leom i sa Caletom i baš se radujem. Sa Dukima je jedan festival, igra predstavu Heidi i onda čim on stigne, ja idem, bukvalno sve sam spremila, čistila sam sve, stavila sam mašinu, Oli je jeo, spava, spremila sam sljedeću turu Mleka i sad moram ja da se spremam. Radila sam već kosu, samo stavila sam ovo da mogu da se šminkam i u moju glavu imam smisljeno da ću da se šminkam top, ali ja ne znam baš lepo. Ja bi voljela da radim sa šminkanjem, ne vjerujem da ja sam, da ja mogu to da radim, onda da se molim da ću da budem lepa i to je to. Užas. Ajde, pokazujem vam malo kasnije rezultat. Danas nisam puno snimila, bili su porodice ovdje ujutru i onda nisam mogla da snimim, onda današnji video će da bude malo kratak, ali trudit ću se da snimim malo od koncerta. Dobro jutro, novi dan, novi vlog. Evo, došli smo da imamo doručak, just the three of us. Oli je malo plakao, sad nešto nije bio srećan pošto smo ovdje, ali vidite ovako kako se znemirio, dođite. Čekaj, sad imam neki fancy ovako pokret kamere, izvini. A, dobro, pustimo Uki cinematograf da radi svoju magiju. I onda. Vidite ovo. Teo je da pipne mamu. Oj. Joj. Ovdje je tata. Bonjour. El padre de la criatura. Ok, samo da kažem, malo pršuta zezna stvar, jer braću Užičani, vi znam da ne stavljate, neko malo stavi, ali dobro što sad, ovo je Užičko-Beogradska kompleta. Ajde da probamo, nije koliko šudagi, ali biće ok. Idem u auto, ljudi, i idem da imam svoj girl moment. Idem da radim nokte prvi put od kad sam se porodila. Ja sam prestala da radim nokte, pa mislim da to je bilo u 7. mjesec, sa svaki slučaj. I eto sad, krenula sam da radim nokte i mnogo se radim, pošto ljudi, ako vam pokažem nokte, vi ćete da budete fazom kao šta i ovo, ljudi, šta ti imaš na ruke. I to je bez veze, pošto naravno bavim se social media, ceo vrijeme kad me stiže neki proizvod, kad moram ovako da snimim proizvod i vidi se užasne nokte. Užasne, izgledam kao dete od te bitne. Neću da radim duge nokte, nema smisla zbog beba, ali nekako da bude sređene bar. Eto, to mi je nekako plan.
sad ćemo da vidimo. I danas, prije dok vozimo, malo da pričamo, ja imam toliko stresa. Ja ne znam zašto, osjećam da sad je neki period da ima 350 smrti guve. Ja ne znam da li vi to znate, ali ja se jako, jako, jako plašim insekti i nije mi dobro. Ali dobro, šta se radi? Ajde ljudi, ovaj telefon pada svaki 3 minuta. Ćao! Evo ljudi, ovaj rezultat, nokte, vidite kako su lepe. Nisam radila nokte, ne pamtim koliko i toliko mi je drago da sam bila danas da ih radim. Naravno, držim ih kratke zbog Oliver. Za sad bit će ovako, pa možda za nekoliko mjeseci će da bude malo duže. I naravno, crveno na sreću. Editujem vlog i vidim da opet nisam snimila kraj, pa koristim sad da snimam kraj. Da vam kažemo hvala što nam gledate i upisat igra s oni. I ja editujem vlog, pa eto, ljudi, laku noć. Hvala što nam gledate. Ćao!